Dobar dan. Nalazimo se u domu Hasne Turkušić. Ona je stupila u štrajk glađu. Znači, mi smo tim povodom tu, ispred akcije građana Zenca, da vidimo u kojoj je fazi dok će taj štrajk da traje otprilike. Ovo štrajkuje, ja jednostavno sam kroz ovo sve u zadnjih vremena pokušala, meni ja za ovu kuću kako sam pokrenula. Legalizacija objekta koji još nije sudski završen. Znači, tužba postoji gdje se meni organ pojavio za premjeravanje, legalizaciju ovog tamo dograđenog dijela. Koji je danas dan kako štrajkujete glađu? Ja sam od subote nikako nisam jela. Peti dan kako ne vidite? Nijem. Uđe sam već u to. Je li doktor dolazi ovdje ili ste vi? Ja sam je vodio auto. Danas. Vodio. Doktor rekao da ona u šoku. Pa je poslao do ovog medicinska. Ono je mentalno. Sad sam mm-hmm. baš nešto. I dole sam psijatr, da su dao neke aspirijenje. Nisam mogla dođu dva nekada. A drugi građani ipak mogu doći? Mogu. Na koji ste način sam pokušavala da dođete do njega za njim sam? Preko sekretarci. Zvuči ljuči. I onda se ona jednostavno pojavi na vratima, ako... Slobodno reći. Da ne kažem, ono, Doberman, Pitbull. Izjasnite se. Jednostavno me otjera. I preko sporta, ako bit će... Ja reko, nisam osoba koja će sebe zapalit, ko onaj u Tuzlu što je uradio. Tako što ja nisam član nikoj stranke. To mi najprve. Otjerala me, momak je meni bio iza leđa. Sekretarca vas otjerala? Mhm. Jeste... A koji momak vam je bio iza leđa? Bio je dječko neki, kaže da je momak ili nije, onda mi je posle sinu nešto kroz glava poznati jest. Šta je on radio tu? I on je tražio način, kad neću to jasno. I on je tražio način, kad međutim ona je njega tako slatko primila. Jeste li se pismeno obraćali? Nisam se pismeno, ali sam se... Jasno. Jeste dobili odgovor? Usmeni odgovor. Preko sekretarice. Vaš je slučaj u postupku. To je sve. I neće ništa da razgovara o tom slučaju. Koja je vaša poruka? Hoćete li nastaviti sa štrajkom? Ja nastavljam dalje sa štrajkom. A poručila bi samo građanima da se malo više angažuju oko svega. Mm-hmm. Da se ujedine. Samo jedinstveno možemo graditi državu. Da ove vlasti koji su na vlasti se bave svojim poslom.